Poštovani gledaoci, dobroveče. Vi pratite informativni program Humane TV Plus Lapovo. Moje ime je Janko Ilić, a evo šta smo vam pripremili za današnji dan. Danas je opštinu Topola posetila delegacija iz Srpsko-ruskog humanitarnog centra iz Niša. Delegaciju je dočekao predsjednik opštine Topola Vladimir Radojković sa svojim saradnicima. Povod poseti je donacija jednog vatrogasnog vozila marke MAN, koji je kapaciteta 4000 litara vode, koje će u mnogome poboljšati rad vatrogasne jedinice u Topoli. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da mogu da pozdravim načelnika sektora za vanredne situacije, gospodina Kočevića, koji je danas u poseti sa našim dragim prijateljima i braćom iz Ruskog humanitarnog centra u Nišu. Ovo je veliki dan za našu vatrogasnu jedinicu. Dobili smo jedno izuzetno kvalitetno vozilo marke MAZ koje je u kapaciteta oko 4000 litara. Ovaj 2019. godište, ako se ne varam, koje će u mnogome poboljšati rad naše vatrogasne jedinice i biti na usluzi našim građanima da mogu da se osjećaju sigurnije i da može da im se pomogne u požarima kada se oni budu javljali. Nadamo se da će ih biti što manje. Takođe i u vanrednim situacijama imat ćemo velike pomoći od ove mašine. Kao što vidimo, i prethodni kamion pored njega, ovaj MAN je isto poklon Ruskog humanitarnog centra, tako da imamo izuzetnu saradnju sa njima. Imamo izuzetnu saradnju sa sektorom za vanredne situacije. Bitno je da se obnavljamo, bitno je da idemo napred i ja kao komandant štaba za vanredne situacije ovde u Topoli želim još jednom dobrodošlicu u našim gostima iz Ruske federacije i našem načelniku sektora za vanredne situacije iz Kragujevca. Sada bih dao reč našem gostu. Dobar dan. S 10. po 13. aprilja в Сербии работает делегация Министерства по чрезвычайным ситуациям Российской Федерации. В рамках визита состоялись встречи с руководством Министерства внутренних дел Республики Сербия, сектора по чрезвычайным ситуациям Министерства внутренних дел Республики Сербия. Были обсуждены вопросы дальнейшего взаимодействия и развития нашего сотрудничества в сфере ликвидации чрезвычайных ситуаций. Делегация также посетила Российско-сербский гуманитарный центр в Нише. Составлена новая программа по расширению сотрудничества, по поставкам в центр нового оборудования, по расширению образовательных программ в рамках центра. Российско-сербский гуманитарный центр в Нише становится мощным региональным подразделением по подготовке пожарных и спасателей. В рамках работы центра прошли подготовку как сотрудники сектора по чрезвычайным ситуациям Министерства внутренних дел, так и добровольные пожарные формирования из разных регионов, в том числе из региона Топола. Будем и дальше продолжать эту работу. Российско-сербский гуманитарный центр в рамках своей работы не только оказывает содействие сербским регионам, но и проводит подготовку пожарных и спасателей из разных стран мира. В последние годы на базе центра прошли подготовку пожарные и спасатели из Саудовской Аравии, Ирана, Омана,
Киргизии, Узбекистана, Азербайджана, Армении и других стран. Российско-сербский центр, как уже международный центр, будет продолжать такую работу. Спасибо. У периоду от 10 до 13 апреля делегация МЧС-а у делегация МЧС-а Русской Федерации у Србији имала је радну посету. У оквиру своје радне посете састала се са представницима Министарства унутрашњих послова Републике Србије, Сектором за ванредне ситуације Републике Србије, а прилику искористила да посети и Српско-руски хуманитарни центар. Razmotreni su dalji pravci saradnje u vezi sa sprečavanjem i otklanjanjem vanrednih situacija i njihovih posledica. Tokom posete Srpsko-ruskom humanitarnom centru razmotreni su dalji pravci širenja saradnje kao i isporuke opreme u buduće, a takođe i širenje spektra nastavnih programa i edukacije vatrogasaca i spasilaca. Uverili smo se da je Srpsko-ruski humanitarni centar jedna zaista izuzetno jaka struktura i sistem za obučavanje na regionalnom nivou. Takođe smo se uverili da je tokom obuke u Srpsko-ruskom humanitarnom centru izuzetan broj pripadnika sektora za vanredne situacije MUP-a Republike Srbije obučen, kao i pripadnici dobrovoljnog vatrogasnog društva. Srpsko-ruski humanitarni centar će nastaviti taj svoj rad na pružanju pomoći srpskom regionu, ali takođe u procesu obuke vatrogasaca spasilaca, za koji smatramo da je edukacija jako važan faktor. U proteklom periodu u Srpsko-ruskom humanitarnom centru je takođe obučen ogroman broj vatrogasaca spasilaca iz Saudijske Arabije, Irana, Amana, Jermenije, Kirgizije, Azerbejdžana, i sa naše strane mi ćemo se zaista truditi kao i do sada da maksimalno negujemo, podržavamo i usavršavamo međunarodnu saradnju između naših zemalja. Hvala. Zahvaljujem. Samo bih zamolio predstavnika dobrovoljnog vatrogasnog društva, gospodina Velizara, da nam se obrati, pošto je ovaj stara oprema koja je pripadala našoj vatrogasnoj jedinici, preuzima brigu i staranje o njoj naše dobrovoljno vatrogasno društvo, a zaboravio sam da kažem da je vrednost ove opreme koju smo danas dobili oko 250.000 eura, tako da je to značajem, sama opština Topola to ne bi mogla tako lako da nabavi. Izvolite, predsjedniče. Hvala. Imam posebnu čast da u ime, znači, dobrovoljnog vatrogasnog društva i vatrogasne jedinice Topola pozdravim visoku delegaciju Srpsko-ruskog humanitarnog društva, odnosno centra Niš, koja je danas naš gost. Posebno mi je zadovoljstvo što je u rodnom gradu dinastije Karađorđevića, koji su praktično i počeli saradnju ili u 19. i 20. veku, znači rusko-srpskog dobrih odnosa, a na nama je da to produžimo i nastavimo. Posebno se radujem što je ruska-srpska delegacija danas gost naš u Topoli i da se lepo i prijatno osjećaju u našem gradu i prestonom gradu dinastije Karađorđevića. Hvala. Hvala. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1946. godine rođen je Josip Tatić, poznati glumac. Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar odbrane Miloš Vučević obišao je u Bačkom Dobrom Polju porodicu nekadašnjeg načelnika štaba 63. padobranske brigade, potpukovnika Gorana Ostojića, koji je herojski dao život braneći svoju zemlju 1998. godine na Košarama. Tom priliku ministar Vučević je obišao i radove na renoviranju kuće u kojoj je rođen potpukovnik Ostojić, a u kojoj će biti i deo posvećen palom borcu. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić prisustvovaće vojnoj svečanosti povodom dana odreda vojne policije specijalne namene Kobre u nedelju 14. aprilu u 11 časova u kasarni Vasa Čarapić u Beogradu. Navodi se na sajtu predsednika Republike Srbije, predsednik RS.
Vremenska prognoza, sutra u Lapovu oblačno vreme. Temperatura od 12 do 28 stepeni. Poštovani gledaoci, gledali ste informativni program Humane TV Plus Lapovo. Vidimo se sutra u istom terminu. Ostanite sa nama.